Osobina glupih je da zapažaju greške drugih, ali ne i svoje. Nije dovoljno steći znanje, treba ga znati i upotrebiti. Svako može pogrešiti, samo što pametan čovek popravlja svoju grešku, a budala je se uporno drži. Često se događa da se korisno bori sa časnim. Slaba je uteha od tuđih nevolja. Zahvalnost nije samo najveća od svih vrlina, nego i majka svih ostalih. Svi se pokoravamo zakonima da bismo bili slobodni. Soba bez knjige slična je telu bez duše. Najveće počasti donose više zavisti nego ugleda. Govorništvo je veština da se kaže samo ono što se mora. Samo luda govori sve.